Sa pola litre kuvane hrane i pola kile narodnog hleba, gde ćemo da završimo za par godina? Pa ja ne znam, ja mislim, znam, čitam te potrošačke korpe i mislim to je, ne znam šta da kažem, na to mislim u stvari šta možemo da se kažemo. Možemo da ostanemo zdravi. Ma naravno, to je besmislica, mislim to je potpuno besmislica, mislim glupo uopšte pričati o tome. Znate, u cijeloj toj priči, to je preživljavanje, ja ne razumem, mislim, kako to računa da preživiš, mislim. To je ono kao da si na pustom ostrovu pa da preživiš. Tu nema osjećaja zadovoljstva. Mislim, ili neće da pojede to dete nekad bananu u životu, mislim, i čokoladu, ili će da ostane ceo život da jede pirinač i punjene paprike. Mislim, ovde je na delu nešto što ja stalno pričam i dosadan sam više s tim. Znači, ljudi su ovde radili, evo moja generacija, mi smo 41, sledeće godine 40 godine rada u staž. I ceo život sam uplaćivao, recimo, za stan. 3,45% bruto nacionalnog proizvoda, onda je to ukinuto. Kaže, to je propalo. Ja ne znam kako to može da propadne, taj novac je negde. Ne znam gde je, treba, to bi znali ekonomisti da nađu gde je taj novac otišao. Jer to je realan novac koji smo mi uplaćivali. A gde vam je taj stan? Platili ste? Nisam dobio nikakav stan, naravno da nisam dobio nikakav stan, je li tako? Onda uplaćivao sam, je li tako, za zdravstveno, ceo život vrlo malo sam koristio. Eto, nekom koincidencijom nisam bio nešto bolestan, naročito. Je li tako? Gde je taj novac? To je isto prična velika količina novca. I sad, sutra, vi desiti vam se, ja sam dosadan s time, ne to opseda. Meni dolaze pacijenti, kaže, nemamo knjižicu. Zašto neko ko ima 34 godine radnog staža i uplatio je stotine hiljada evra u fond, nema osiguranje jer je izgubio posao? Pa on je sad izgubio posao, mislim, ovog trenutka. Ono što je platio, uplatio, puj pike ne važi mu. Do tog momenta, pa to je skandal jedan. Mi nemamo nikoga ko se bori za naše pravo. Baš ni jednu instituciju u zemlji. Ja ne znam da li ima takva, sem Crvenog krsta, možda nemam pojma. Znači, generalno vi imate na delu tu priču, kao što ona reče, kaže, Srbija je zemlja sa besplatnim zdravstvom koje je skupo. Mi svi znamo da zvaničan podatak Fonda za zdravstvo je da se pola lekova kupi, a pola prepiše na recept. To je zvaničan podatak. Ništa nisam izmislio. To možete vidjeti na sajtu Fonda. 600 miliona evra se prepišu lekova, 600 miliona kupe pacijenti. Pa kako je to besplatno zdravstvo ako kupeš lek? Mislim, to je elementarno. To su elementarni lekovi, da se razumemo. A ovi skupi lekovi kojih često nema i tako dalje, koji se skupljaju preko humanitarnih akcija, tek njih nema ovoga. Pre tome, sistem naravno da ne valja. Mislim, pa to nije nešto posebno interesantno pričati o tome. I meni uvek u glavi, kad slušam ovakve priče, a nažalost slušam i često, mislim, svako pre podne slušam na klinici bar dve takve priče, uvijek se setim jednog jezivog romana ukrajinskog koji opisuje krizu u Ukrajini o čoveku koji je usvojio pingvine zoološkog vrta. Malo glupa ovako deluje. Zato što je zoološki vrt u Ukrajini, ono u Kijevu kad je bila ona ogromna kriza, jednostavno su pustili životinje, niko nije hteo da ih hrani. I čovjek usvojio tog pingvina i onda su otkrili tajkuni da je zgodno se fotografišu s pingvinom. Pingvin je se razbolio i trebalo mu srce i onda je došao neki mafijaš koji je ponudio dečje srce da se transplantira od 4 godine dečaka pingvinu. Kaže, ovaj pitao, dakle, srce. On je rekao, srce ima koliko hoćeš. Dece ima, pingvina nema. Hoću da kažem, kad je nesreća masovna, što kaže Crnjanski, kad je nesreća masovna, ljudi postaju neosetljivi na tu opštu nesreću. I mi smo, čini mi se, kao narod ušli sad u tu fazu da ne konstatujemo više tu nesreću. I mirimo se s tim preživljavanjem. Ja po prirodi nisam taj tip. Mislim, i mene to užasno nervira. Mene užasno nervira termin možete da izdržite. I mi ne vidimo smo mi neki specijalci. Što bi izdržali? Mi živimo u jednoj izuzetno bogatoj zemlji, bogatoj svim i svačim, sa izuzetno obrazovanim, pametnim svetom. I uopšte ne pristajem na tu kategoriju da preživimo. Što da preživimo? Mi možemo lepo da živimo. Mislim, nemamo nikog razloga preživljavamo. Mislim, eto, to je ta priča koja meni uvek kad slušam i naravno, malo ću daviti, ali to je u neuronaukama opisano kao efekat. Kad su ljudi siromašni, onda se aktivira taj mehanizam preživljavanja. Mi smo svi ugroženi u svakom trenutku. Naš mozak u svakom sekundu procenjuje da li smo mi ugroženi. I to je taj, to zovu oni Amerikanci, flight or fight or flight response. Znači, ti procenjuješ da li da se boriš ili da pobegneš. I kad te stalno plaše, ti si više sklon da pobegneš, pa si vidiš da to su ti koji se ubijaju, ali jedan sporedni efekt koji uopšte nije loš za države jeste da ljudi postaju neosetljivi na tuđu patnju. Jer kad se ti daviš, tebe ne interesuje što se ljudi dave oko tebe, ti gledaš za sebe, spaseš. Prema tome, siromaštvo rađa gomilu zdravstvenih problema i psihičkih problema koji su na duge staze potpuno nemoguće ih suzbiti. Recimo, na primjer,
Engleska nacionalna studija od 1957. godine pokazuje da je siromaštvo udruženo sa smanjenom inteligencijom. Znači, to je apsolutno dokazano. Ljute se na mene kad ja to pričam. To nisam ja smislio. I taj koji je vršio istraživanje, on je rekao, najbolji prediktor inteligencije vam je zip kod. Zip kod je onaj poštanski broj, je li tako? Pošto tamo stanuju bogataši na jednom kraju grada, doduše to i kod nas sad je počelo, je li tako? Siromašni na drugom kraju grada. I vi kad vidite gde neko stanuje, možete každa je koliko mu IQ. Tako da mi sad ulazimo, čini mi se, u tu fazu opšteg siromaštva kad će ljudi postati pasivizovani radići za minimalne plate i dobro je čuti, evo vidiš ima pasulja za danas, mislim super je, ima pirinča i vi stalno spuštate taj nivo, spuštate nivo dok na kraju misliš šta je kraj, na kraju ćemo se pokoljemo oko narodne kujne, mislim ona ima hleb ispred mene pa ga zakolje da uzme hleb. To nije rešenje. Mislim, rešenje jeste da ljudi mora da shvate da mora da se bore za bolja prava svoja. Mislim, malo znam da zvuči onako socijalistički revolucionalno. Ne zvuči socijalistički, zvuči da smo napokon negde prepoznali. Mislim, i svi koji ovo gledaju da smo stvarno na istoj strani. Iako nismo svi u istoj vrsti nevolja, ali manje ili više, za Boga, što kažu i oni koji imaju, ali ja da ovo imam na zapadu, bio bi i tralala.